Na današnjem sastanku bilo je razgovora i o tome šta je Srbija postigla po pitanju reforme pravosuđa, gde smo zvaničnike Evropske komisije upravo upoznali sa svim koracima koje su preduzeti. Upoznali smo ih sa tim da je juče u Narodnoj skupštini izabrani članovi Visokog saveta sudstva i govorili smo o daljim koracima Srbije u tom procesu. Ono što je ocena zvaničnika iz Evropske komisije, to je pitanje transparentnosti celog procesa i mi smo pružili uveravanja u našim nastojanjima i našem cilju da ceo proces bude transparentan. Takođe smo ih upoznali da je dokument koji se tiče kriterijuma za izbor i napredovanje disciplinske odgovornosti sudija i tužilaca trenutno na oceni pred Venecijanskom komisijom i nakon dobijenog mišljenja organizovaće se okrugli sto da će sve to biti predstavljeno javnosti. Znači, cela procedura je u toku, prvi rezultati se očekuju u toku ove godine i s tim u vezi ćemo takođe upoznati dalje zvaničnike Evropske komisije.